Ana isto, tako je rekao. Vidi. Da, joj dajem cigare. A gde je Filip? Eno ga tamo. Su u hotel. Evo, gde? Ja ga ne vidim, gde? Tvojim bratom. Aha. Imam one dugačke, mogu da ti dam 100 es. Imam ja da to. Još jedno. A moraš da ja čuvaš. Ako ćeš da stjepaš, ne možeš. Smrtan sam, sjedim se. Okej. Kako ide pasma koju kažeš? Pa ćemo mi otkota. Šta piše? Evo ti. Jel pa? Pa za tebe, da. Gore se veli, ti tako se. To je ona treća, ja. Pa šta ćete? Jel ide dvije bacarne? A? Šta ćemo patike neći kući? Pa dobila sam i tu. Uvanila. Brojanica? Polo pokidao već. Knjeco, hoćeš da mi spleteš?